Slušaj me сега, hej, globalno zatupen, te teram da prihvatiš. Što će ti i stav, ovaj je globalno zatupen svet. Izlazi, ke vidiš povtorno, sve je globalno i zatupeno. Gledaja gluposta pod neboto, padnati vrednosti, ni perde, ni tu sram. Po oči magla, dupkavo srce to pred tebe lagi. Ova je globalno zatupen svet.